Ah, ajde, pusti noge, evo ti noge. Kažemo da smanji, neću da kušam. Uvijek kuda, kad vidiš sama što se nadiješ, u nas češće to ide kući tere, gledaj tvoje glede, čekaj ti je domaći. To možda ga gledao da ozgo 5 minuta, kako si gledao. Ne vidi da naroda ima. Ova, muzikant. Boj gota. Ujevo, ovo je kuća. Ajde, pusti noge, evo te noge. Evo sad će iz ovog praca samo možda sići. Te sam vrati hivac. Evo bi ovaj. Čuva, ne znam zašto stojiš tu kuđo, majke ti bilo. Dođi mamo, plašiš golubu. Dođi mamo, vrati, šta glumiš tu? Ovo je golub. Golub vas gleda, znači vas gleda 10 minuta od ovdje. Če bi ga pojasno, majke ne znam da mu stigli. I ova dva. Evo je ova dva, evo. I te usta da govorim, bravo. Evo ga je najgovorio. Bravo. A brate. Sad idi se. Sad se po konči. Sad imam 5, molim me kura. Evo ti je glasio kurti. Evo se lađi.